Evo ljudi, razmišljao sam da li da snimam ili da ne snimam. Na kraju sam odlučio većinski ovi u radionici koji su glasali da ću da snimam. Šta ću? Ovo sam ostavio za neki drugi put, da se malo odmaram od ludorija. Šta sad radim? Bio sam u Požarevac pre neki dan, juče ili prekjuče. Kao što vidite, ovdje je hrast, ovdje je hrast, ovdje je hrastni BMW. Vidite ljudi šta je tu hrast. Vidite kak je lepši od para. Znači obožavam ovu zlatnu boju. Ne znam vi, ali ja obožavam ovu zlatnu boju. Ovo je najlepša boja na svetu. Šta sam radio, a nisam snimio? Da objasnim. Ima 6, 5, 2, 10 i ovdje imamo 7, 3, 2, 5, 3, 6, 7, 7, 5, 12 komada. Čekaj, zar mi treba da bude 14? Izjebao sam se. Ljudi, izjebao sam se. Trebam još jednu da sečem. Šta radim? Ajde da vam pokažem ovdje ukremputer. Evo ljudi, da vidite čime se bavim. Ali tu je rad bre, tu je bre ljudi, za malo da se ubijem. U suštini, evo rad. Ajde ugasimo ovo, ne treba da gledate sad. Treba gledate ovo, sad ćemo tu render da metemo, da vidite i kako to izgleda. Evo. Ovaj Fusion 360 je bogotac. Šta sad radim ljudi? Napravio sam kalup mustru, to jest za ove što sam odradio, i sad trebam na laser da isečem tu mustru. Izrezano je. I sada, ljudi moji, evo nama mustre. Ovo ide ovako. Nadam se da nije tanko za naslon, jebem. Nadam se da nije tanko. Ovdje će da se drži, će da uđe ovih 50 mm u drvo dole i plus će da ga od ispod ovdje u šafi. Tako da neće da bude, da se nosi na mali deo, on se bukvalno nosi na deo od 100 mm. Možda malo više. Bukvalno taj ceo deo leže na drvo, pošto on stoji ovako, bukvalno. Ne stoji ravno. Šta ću da probam jednu, pa ćemo da vidimo šta smo uradili. I sada izvučemo, gledamo da sve to legne lepo. Ne mora baš ova strana, idemo mater. A možemo i ovo. Jer sad odbacujemo ovo parče frljavo. Otpada frljavo parče. Znači šta radimo sada? Vadimo mustru. Evo je. To je naslon. Sad ćemo da ga izrežemo i da vidimo da li to može tako da proći.
I sad ću ljudi da vam pokažem ovako izbliza kako to izgleda. Ja se nadam da nije malo. Nadam se da nije malo. Naravno, sad ovo treba da se šmirgla, da se obaraju ivice, da se dotera da bude parče za izvoz. I ljudi, evo ga, prvo parče, to je testno parče, za test, nadam se da će da bude kako treba. Znači ovakvih mi treba 16 komada, još 15 komada ovakvih da napravim, samo ću prvo da probam i dasku, da vidim da li sve to paše, leže kako treba i onda se bacamo u proizvodnju serijsku. I evo sad ću da probamo ono što sam zamislio, da vidimo da li to pije vodu i da li to može da se odradi. Gore ide jedna, dole ide druga. To je jedan deo i sad nastavljamo ovaj drugi deo. I to bi ljudi trebalo da bude to. To je naslon za moju novu garnituru. I evo ljudi, mali update. Isrekao sam, nisam priključio ovu makitu malu na usisivač, jebi ga u dupe. I sad mi stvara muke i problemi. Sad imam mnogo prašine dole, kao što vidite. Ali dobro, to je kompresor čist duda. Da, šta sam odradio? Sve sam ove izrezao. Još 4 komada treba da napravim. Ovo sam obradio, to ste vidjeli. I mustra je gotovo. Ostalo mi sada posle obrade i šmirglanja i sređivanja ovih delova. I ja ću da napravim prvu klupu. Čekam Stefan prvo da kupi da Stefan kupi ove jastuke za sedenje i da znam koja je dimenzija i da znam koliko da napravim ove za sedenje. Biće posebno svaka, za svako sedište posebno, posle će to sa šrafovima i maticama da se stegne jedno za drugo, ali će može da se kombinuje kako god. Tako da, sad ću da obrađujem ovo, dok mi se one javi, posle pravim jednu klupu.
I evo ljudi, 16 časova, 2. april, tekuće 26. Napravio sam svih 2, 4, ova mi nekako žgljonjava. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 komada. Evo su svih 16, ovdje su 14, poređani ko vojska. Treba da se šmirgla i obrađuju i ovdje su 2. Stefan stiže da mi donese mere dušeka, to jest jastuka, da bi mogao da radim donje delove, da počnem da krojim to. Iskrojio sam nekoliko hrastovih ovih od 5 cm, ostalo mi je otpad ovdje, vidite šta je, od krojenja. To je sve skrojeno i može da se upotrebljava, a ovdje imamo još malo koje nije skrojeno. Imamo 4 komada neskrojeni i ove su drugi skrojeni. U suštini to je to, ide malo da odmaram, pa se vraćam večeras da nastavim polako sa poslom dalje. To je to. Pošto sam ja odradio dosta stvari bez snimanja, sad ću i da vam pokažem jedan proces kako se zapravo jedan ram, kako ću da spakujem taj jedan ram. Znači, ovo ste vidjeli kad smo pravili, treba nam to, treba nam jedan ram koji sam lepio pre neki dan, gotovo. Sada što treba da radimo jeste da napravimo parče koje će naslon da uđe. Znači, sada ide jedno parče tu, on se reže na određeni ugao da bi mogao lepo da legne da ne klima i onda nam dolazi jedno parče od 71 cm puta 10 cm i puta 5 cm debljine. Jednu peticu dasku i da napravimo to.
kako to izgleda iz blizine. Evo kako izgleda jedan sastav. Obrađen, sređen, ugao, postavljen. Tako izgleda jedno drvo kod mene kad se zadruga zakači. Ovo su rupe gdje su šrafovi i naravno to neće da se vidi jer tu dolazi daska za sedište. Eto, to je što se tiče ovog dela. Ugao se nadam da smo potrebili, kao što vidite, a ne vidite, evo ga. Ugao je, kao što vidite, potrebljen. I još sad radimo? Radimo ove dve daske za naslon. Sad ćete da vidite. Sisteme usisao, stavio sam im ove. Tako bukvalno otvaram i zatvaram svaku od mašina sa kojom funkcionišem i radim. Kao i na frezeru, tako isto i ovdje. I evo ljudi, sada da i to postavimo na mjesto gdje treba da dođe. Nasloni su spremni da na njih dođe dašica. Kako što vidite, legla je kod dupe na WC šolju. Idemo druga. Kao dupe na WC šolju. Tako su legle. To je taj rad. Kažem, njih neću da ih pričvrstim još, zato što želim da nauljim i ovdje iza kompletno sve, pa tek onda njih da pričvrstim, da ne bi negdje ostalo čisto drvo i da sutra propada zbog kiše i vode. Tako da to radimo posle, ali pre toga pravimo sada unutar za sedenje. A zato imam jedno parče koje mogu da... odlično. Sad ćemo od ovog da napravimo dve. I evo, odradili smo daščice santimetar i po puta 2 centimetra. Sad ćemo da ih postavimo, samo što ćemo da ih radimo dve stvari. Heftamo ih i lepimo ih. Sada što radimo, secamo daščice.
Sada idemo na pakovanje da vidimo zadnja koliko treba da se skrati. Ili ne treba da se skrati, sad ćemo da vidimo. Jedno nisam obradio baš zbog toga, pa ćemo da vidimo koliko ih da li treba. Imamo tu merku jednu za razmak, to jest da dobijemo ovaj lepi razmak od 1 cm. Da bi ta voda mogla da prolazi ispod kako kiška pada. Osjećamo to na meru, sad da samo vidimo da li imamo dosta. Ovu mogu da skratim za 1 cm i da oborim ivicu. I to bi, ljudi, trebalo da bude to. I to je, ljudi, to što se tiče 1 grama, jednog ovog dela od seta. Hteo sam da vam pokažem proces od početka do kraja, kako ga zapravo napraviti. Kažem vam jedinu stvar koju ne radim uopšte, jeste ne radim spajanje naslona, jer hoću prvo da navoljim sve, pa ću naknadno naslone da postavim. U svakom slučaju vidite kako to izgleda, to je gotov rad. Oborene ivice, ostalo je šmirglanje, ali to ćemo naknadno kad sve odradim. I nogice da napravimo, to je to.
skratili smo dva cela parčeta na 80 cm, na 8 cm, gdje ćemo da dobijemo nogice 8 x 8 cm. Evo, sredio sam 32 noge. 32 stope ili noge ili kako god su završene. Evo su ovdje. Sada razmišljam da im oborim ove ivice. Ove donje, ove neću zapravo. Da ide gore da se šrafi u drvo. Ali ove da oborim da bude malo lepše, tako da sad ćemo obadramo sve te ivice. I to bi ljudi bilo to što se tiče nogu za garnituru. Ukupno imamo 32. Obrađene su, čekamo da stigne sutra ulje. One trebaju malo da se ošmirglaju i da se naulje, kao i cijela garnitura. Ali sad dolaze praznici, vidjet ću koji je radni dan, koji je neradni. Ostala mi je jedna viška za svaki slučaj i ostali su mi 3 parčeta ovako gdje mogu još da izvučem, ako ne daj Bože nešto se desi, iskundači se nešto. Ali dok se nešto ne iskundači, ja ću da popijem kafu, da editujem malo ovaj video koji sam napravio i da razmišljam šta dalje. Pozdravljam vas, idemo se u nastavku. I evo na kraju ovog videa, mislio sam da uradim sve u jednom videu, ali bit će mnogo fajlova i mnogo dugačak video da bi stala ova cela garnitura i taj projekt u jedan video. Tako da ćemo da odradimo 2 videa. Jedan video do sada šta je odrađeno, a odrađeno je sve. Odrađeno je, mislim ne sve, ali 80% je odrađeno. Odrađena je garnitura, kompletna. Ostaje mi još 100 da napravim, ali model još onako smišljamo kakav će model da bude, pošto tu dolazi još jedna stvar mnogo lepa u tom stolu. A to je za našu baštu, to je za naše dvorište zadnje. Među vremenom ćete vidjeti video o ovoj mašini iza mene, Carvera Air. Sad ću da vam predstavim malo mašine s kojima zapravo radim i koje su to mašine koje su u mojoj radionici. Kompanija Radek iz Makedonije
Ja nisam znao zapravo ni odakle su, ni ko su, ni šta su, ali sam video konkretno ovu mašinu, to jest formatizer 1600 Pro, mislim da je taka oznaka. Video sam kod, ja mislim da li to izašlo meni na Instagramu, na sajtu, negde jeste. I na osnovu te mašine ja sam teo da je kupim zapravo. Ovo vam je mašina od 4 kW glavnim motorom, trofazne struje naravno, trofazne struje u pitanju, 4 kW je glavni motor i 750 W vam je predrezač, to jest taj mali motor. To je što se tiče formatizera, vidjeli ste ga u akciji kako funkcioniše, kako radi, da vam ne predstavljam ovo čudo ovde, to već znate. Znači, formatizer je Radek 1600 Pro. To vam je model ovog formatizera koji ja posjedujem. Inače, kupljen, nije dobijen. Ja bih volio da je dobijen u poklon, ali nije. Ali šta je dobijeno? Ovo čudo od, mislim, 3 kW. To vam je diht od 3 kW i težine oko 400 kg. To vam je ta mašinica koja je zaslužna za svo ovo drvo što je obradila i sredila. Sa desne njegove strane vam je kombinovana mašina, to jest abrichter i diht, za koji ja naravno ne koristim diht, samo abrichter, jer nema potrebe. Ovdje vam je ove dve poluge ili ti ručice sa leve i desne strane, te se ručice otključaju i kompletna mašina ide gore i dobijate diht, s tim da se usis premešta na drugu stranu i onda dobijate diht i dihtujete drvo. Ovdje vam dole vidite ovaj deo što sam odradio za usisavanje ovog loma, koji ja ne usisavam trenutno. Ove su pločice napravljene za nešto, vidjet ćete kasnije zašto. Znači, ovo vam je mašina od 2,2 kW i mislim da je tu negde oko 300 kg ili 250 kg težine. Mislim da je ona, konkretna je oznaka RK31 Pro, naravno RK je Radek, kompanija iz Makedonije koja ima svoje predstavništvo u Srbiji. Znači, ova mašina i formatizer su kupljeni kod njih, gdje sam ih i tada i upoznao, i na kraju oni su meni poklonili jednu mašinu, to je ova ovde, rekli su za uspešan i srećan rad u radionici, oni su meni poklonili diht radnog, mislim, prostora, da je od 60, ja mislim da je 60 cm radni prostor ove mašine, da može drvo da stane od 60 cm, da ćemo tačno da vidimo. Ne, slagao sam vas u startu. 50, nepunih 50 cm, nepunih 50, to jest 50 cm stane parče koje možete da obrađujete, a dubinu parčeta da vam ne pričam, jer cela mašina ide dole skoro, pa ne skoro, nego 200 mm dole. To je što se tiče mašina iz kompanije Radek iz Makedonije. U Leštanima imaju svoje predstavništvo u Srbiji. Kome treba mašina bilo koje vrste, što se tiče i drveta, i metala, i CNC-a, svega imate kod njih. Još jednu stvar. Ovo vam je sve otpad od jedne garniture koju radim. Još jednu stvar sam dobio od njih tada kad sam dobio i sam diht, a to je ovo čudo ovde. Možda vidite, možda ne vidite. Ovo čudo ovde od snage čak 5,5 kW. I sada kada sam vam predstavio mašine, da vam predstavim i ono zašto ste ceo video i bili sa mnom.
a to je ova garnitura koja je upravo juče završena. Postavljene su i mnoge stope dole za samo stojenje da bude kako treba. Vidite, ona je odrađena, ostala je još, šta je ostalo da se odradi kod ove garniture, jeste šmirglanje. Znači, to ćemo od sutra, zdravlja Bože, da kombinujemo vreme i da nađem nekoga još da mi pomogne da se ošmirgla neki od delova. Kao što vidite, ima tu dosta tih prljavih delova, ima dosta od frezera, od samog glodala, da li je tupo ili šta je, pa ostavlja to crnilo. To mi je ostalo da odradim, da nauljim jednom, da prođe 24 sata, da sačekam, pa da nauljim drugi put i da je onda prebacim u prostor za koji je namenjen. Ovdje levo, kao što vidite, skinuli smo ogradu i čekamo nešto novo da radi. To je update koji će biti, vidjet ćete šta se radi. Kao što vidite, ovdje ima dosta kanapa, nekog obeležavanja i tako dalje. Tu pravimo novu radionicu. Pravimo i za gospodu isto. Za njih da budu i oni, ali radimo novu radionicu. Selim se iz ove. U ovom prostoru će biti garnitura, ali Bože zdravlja, sve ćemo to da vam pokažemo o tom potom. Za sada u ovom videu toliko. To je to što se tiče ovog videa. U sljedećem videu očekujte izradu stola, šmirglanje i sređivanje garniture i kao finiš pakovanje u ovom delu u kojem ona treba da dođe. A do tada, ljudi, ja vas pozdravljam. Hristos Voskrese. Ko slavi Uskrs, da ste mi živi i zdravi, pa se vidimo u narednom videu. Do tada.